Da, poštovani gledalci, nekako bližimo se kraju 2017. godine i imamo običaj da u tim nekim posljednjim nedeljama godine sumiramo sve ono što nam se dogodilo i da dovodimo ljude koji su u svojim profesijama obeležili prethodnu godinu. Takav je svakako moj drugi gost za danas, advokat Ivan Simić, koji je svojim stavovima i svojim razmišljanjima koje je podelio sa širokim auditorijumom ipak pomerio neke granice u advokaturi. Gospodine Simiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Tamara, i hvala vam na ovako lepoj najavi, odnosno hvala vam na tome da smo u 2017. godini možda na neki način pomerili granice ne samo razmišljanja, nego i, da kažem, pristupa nekim stvarima. Da, ovo nije puka priča i, da kažem, na neki način puki hvalospev, obzirom na to da za sve morate da sve što izgovorite, da potkrepite to i činjenicama. Pa hajde da se pozabavimo činjenicama. Kritikovali ste oštro zakon o porodičnom nasilju i ja moram da kažem da ste na neki način pionir u suprotstavljanju tom zakonu. Međutim, niste jedini čovek koji ga je kritikovao. Evo, nedavno smo imali prilike da pročitamo da je jedan američki profesor uputio takođe jednu zastrašujuću poruku i na isti način ili sličan kao i vi kritikovao ovaj zakon. Pa tačno, prosto nije samo moj stav da taj zakon će na kraju krajeva za svoju posledicu imati potpuno razaranje porodice. Nažalost, možemo videti da njegovi rezultati nisu očekivani. Naprotiv, nakon uvođenja ovog zakona, njegovi efekti ne samo da se ne vide. Ako se neko hvali time da je 7000 ljudi izbacio iz svojih stanova, a i dalje imamo, da kažem, ubistva u tim takozvanim partnerskim odnosima, odnosno u porodičnim odnosima, onda je apsolutno jasno da sistem, odnosno princip po kome vi, po kome jedan policijski službenik ima ovlašćenje da izbaci iz stana, bilo da se radi o vlasništvu, bilo da se radi o zakupu nekog koji je nekog imaoca prava stanovanja, a da na kraju krajeva za posljedicu nemamo smanjenje najtežih krivičnih dela. Pazite, ubistvo je najteže krivično delo. Najteže. Mi ne možemo, to sam uvek govorio, a to je, da kažem, rekao i uvaženi profesor. Drago mi je da neko, da kažem, da je neko upravo iz Amerike, iz te zapadne civilizacije, bio dovoljno hrabar da kaže, nemojte dozvoliti da vam nevladine organizacije putem perfidnih projekata razaraju porodice. Ovaj zakon i po meni i po mišljenju mojih kolega, naravno, mnogi od njih ne mogu i ne smeju javno da se izjašnjavaju o tom zakonu, ali vi danas, da kažem, imate, kako da kažem, prosto ukoliko se suprotstavite na bilo koji način nečemu što predstavlja mainstream, a ovaj zakon jeste mainstream, bivate proglašavani za nekoga koje, ne znam, ženomrzac, za nekoga koje je nasilnik. To apsolutno ne može da bude princip u jednom demokratskom društvu, ako govorimo da ćemo biti demokratsko društvo, a upravo te nevladine organizacije koje nam non-stop nešto spočitavaju i non-stop nam uvode nekakve eksperimente, sada nam sa druge strane zabranjuju da mi u javnosti diskutujemo u nekim negativnim posledicama. Ovaj zakon apsolutno nije dao željene rezultate i smatram poraznim da se neko hvali time da je 7000 ljudi izbačeno iz svojih stanova, nasilni. Pazite, ti ljudi nisu osuđeni pravnosnažno. Da, naravno. Znači, to je 7000 hitnih mera je izrečeno i ljudi su udaljeni iz svojih stanova. Vrlo verovatno da tu ima i opravdanih udaljenja. Ali ako je to način da iskazujemo rezultat i da pokazujemo jeste, mi smo postigli veliki rezultat, izbacili smo 7000 ljudi, a sa druge strane imamo apsolutno nepoverenje građana u pravosuđe. Cilj svakog ministra pravde, cilj svakog visokog zvaničnika pravosuđa mora da bude maksimalno poverenje građana u pravosudni sistem. I to je rezultat kojim on mora da se hvali, na čemu mora da radi. Znači, građani moraju da veruju u pravosuđe, pre svega. To je, znači, osnovni cilj. A da se hvalimo time, rešili smo toliki broj starih predmeta. Kako smo ih rešili? Šta znači? Sad su izvršitelji preuzeli potraživanja koja su zastarela iz, ne znam, neke 2000 od 90 i neke pa na ovamo. Dobro. Pazite, nisu svi građani, da kažem, većina naših građana je pravno neuka. To su laici. Izvršitelji su preuzeli nekakve predmete. Imamo situacije da su navodno njima dostavljena rešenja o izvršenju od strane suda. U velikoj meri se ispostavlja da ti građani nikada nisu primili
ta rješenja niti su mogli da istaknu prigovor neosnovanosti ili prigovor potraživanja ili prigovor zastarelosti potraživanja i sada su u situaciji da nemaju mehanizam pravnog leka. Ne mogu da prigovore, ne mogu da kažu potraživanje je zastarelo zato što je izvršitelj preuzeo negde nekada je taj predmet čučao jedno 6-7 godina u nekom sudu. Sada su svi ti predmeti dati izvršiteljima. Neki su na volšeban način navodno uručeni dužnicima. Navodno uručeni dužnicima. I mi sad imamo situaciju da će naši građani plaćati i puniti izvršiteljske džepove, plaćati kamate, plaćati za potraživanja koja su zastarela. Prema tome, to ni na koji način ne može da bude, niti mehanizam vraćanja vere naših građana u pravosuđe, niti mehanizam, naravno, ja uvek govorim i svuda govorim, ne možemo bežati od svojih obaveza. Lično, prvo što uradi na početku svakog meseca, platim svoje obaveze. Parking kazne, mene kada pita neko šta da radim za parking, plati. Ja svaku parking kaznu plaćam. Imate onu polovinu od koliko 900 dinara. Ako ste zgrešili, pogrešili, platite, nemojte sebe dovoditi u neku neprijatnu situaciju. Ali ako ćemo da govorimo o mehanizmu pravne zaštite, ako ćemo da govorimo o pravnoj državi, ne možemo uskraćivati pravo građanima. Ne možemo uskraćivati pravo građanima da se služe svojim pravima. Ko to želi da im uskrati? Pa da vam kažem, to su sistemski propusti. Ja ne bih nikoga, znate da moj princip da ja nikada personalno ne imputiram nikome ništa. Ali govorimo o nekim sistemskim propustima. Isto kao ovaj zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Profesor, američki profesor je došao i rekao jednu zastrašujuću istinu koju ovdje niko ne sme da izgovori. Zašto niko ne sme da izgovori? Dobro, vi ste izgovarali više puta. Pa ja sam izgovarali, šapućuje i u tužilaštvu, šapućuje i u centru za socijalni rad, šapućuje i sudije. A javno je podržavaju. Pa da vam kažem, javno je podržavanje, ali imamo tu takozvanu medijsku histeriju. Ja je tako zovem. To je medijska histerija. Medijska histerija. Pazite, krivično delo je ubistvo, je krivično delo ubistva. Mi možemo da razmatramo i uvođenje smrtne kazne. Nama Evropska unija ne dozvoljava, nam je naložila svoje vremeno da ukinemo smrtnu kaznu. Ako neko nekoga ubije, pa taj zaslužuje najgoru moguću kaznu. Ne možemo se mi protiv ubice boriti time što ćemo da ga izbacimo iz stana napolje. Njega i uz njega još ko zna koliko ljudi u nekim graničnim situacijama. Ubica je ubica, ali mislite da će ga izbacivanje iz stana sprečiti da nekoga ubije? Ne. Ja ne verujem. Nije. Ja ne verujem. Ja sam laik, vi ste stručnjak u vašoj oblasti, tako da... Ja ne verujem. Znači, mi se više i više imamo tih reklamnih zakona, takozvanih reklamnih zakona, pri čemu nam pravosuđe, da kažem, pri čemu nam sudovi funkcionišu vrlo, kako da kažem, onako simptomatično. Evo, ja imam situaciju da je nestao izvršaj Centar za socijalni rad. Dobro. Nestao je. Gde je? I to izveštaj koji je vrlo, kako da kažem, koji je plod mojih zahteva pisanja gdje sam ja tražio da se u taj izveštaj involvira sve ono što se u tom predmetu nalazi kao dokaz. Kad kažem dokaz, to su izveštaji lekara. Iz tiršove, iz vrtića, znači da se sve to sublimira i da se navede kao izveštaj. Obzirom da se radi, da kažem, o jednom vrlo osjetljivom predmetu, tu je jedan političar opozicioni, nazovi, uključen u taj predmet i da taj izveštaj očigledno njemu ne odgovara, a da se, na primjer, o privremenoj meri, po žalbi na privremenu meru ne može odlučiti 5 meseci. Da li vam je realno da ne može da se o žalbi na privremenu meru odluči 5 meseci? Pazite, to je privremena mera, radi se o interesima deteta. Pitam predsjednicu Prvog osnovnog suda, predsjednice, gde vam je podnesak izveštaj Centra za socijalni rad od 7.11.2017. godine? Gde je? Kako je moguće da je nestao? Molim vas, recite mi gde je. Šta sad čekamo? Čekamo da se taj izveštaj, da kažem na neki... da se koriguje. Da se izvrši politički uticaj na Centar za socijalni rad, da se taj izveštaj koriguje. Ne bi li otišao taj izveštaj zajedno sa spisima predmeta u viši sud po žalbi? Šta čekamo? Čemu se tu radi? Kako je moguće da nema izveštaj koji je suština tog predmeta? Gde je? Postavlja se pitanje, ali ja se nadam da ćete u skorije vrijeme i dobiti odgovor. To su, da vam kažem, to su pitanja, to su suštinska pitanja o kojima treba da razgovaramo. Ne možemo mi da se bavimo statistikom, govorimo o svojoj struci, da se bavimo statistikom. Rešili smo stare predmete, ne znam ti ovo, ne znam ti ono, moramo da vratimo veru, veru građana u naše pravosuđe. Isto kao što ja na to ne mogu da utičem, ja sam samo advokat, ja mogu da vratim veru naših gledalaca u rad advokata, što sam pokušavao i da činim. I da ukazujem nebrojeno puta da ne trebamo ni da podstičemo neke nerealne težnje i očekivanja naših stranaka, da ih ne uvodimo u sudske sporove,
koji će za posljedicu imati, da kažem, neke neželjene efekte, produbljivanje konflikata i tako dalje. Ali moramo insistirati na nečemu što se zove doslednost pravnog saobraćaja. Mnogo je, poprilično je drastičan taj kontrast u slučaju koji ste naveli, da 5 mjeseci ne može da se izrekne... Da se odluči po žalbi. Da se odluči po žalbi mera... Zato što prvi osnovni sud isključivo greškom, odnosno prvog osnovnog suda. Ja neću sad da utvrđujem ko je za to odgovoran, ali prosto iz spisa predmeta proizilazi da prvi osnovni sud prosto je svojim radnjama nije omogućio, nije stvorio procesne uslove. Prvi osnovni sud nije stvorio procesne uslove da se odluči po žalbi. Zašto? A sa druge strane imamo da se po prijavi neko automatski, iako nije dokazano da je nasilnik... Izbacuje stana. Izbacuje stana iste sekunde. Upravo tako. Kada se dogodi prijav. Upravo tako. Malo je nelogičnosti više nego što je uobičajeno. Zato želim da se nadovežem na američkog profesora koji je izrekao jednu zastrašujuću istinu, a to je da upravo te nevladine organizacije, on je čovjek koji potiče iz Amerike, koji je, da kažem, izrekao niz. Ovo je jedna od zastrašujućih istina, ali je rekao i neke vrlo, vrlo, vrlo korisne i zdrave stvari o tome kako funkcioniše na kraju krajeva i američko društvo. Američko društvo funkcioniše potpuno drugačije od onoga što se nama ovdje nameće kao nekakav sistem vrednosti. Američka civilizacija je velika civilizacija, ogromna. Kod njih je pravna država neprikosnovena. Kod njih te takozvane parastrukture u vidu nevladinih organizacija ne mogu ni na koji način da imaju pristup njihovom pravosuđu. Kod njih je sudija nešto što, i sudija i pravosudni sistem i sud i tužilaštvo nešto što je neprikosnoveno. Obećali ste, gospodin Simiću, da danas nećete pričati usko o tim pravosudnim temama. Ja znam da ćete vi, kao i uvek, obećanje ispuniti, ali prosto moram da vas pitam. Pričali smo o uticaju nevladinih organizacija na advokaturu. Da li nevladine organizacije vladaju u pravosuđu? Vrlo konkretno pitanje, pretpostavljam da ću dati konkretan odgovor. Da vam kažem, trenutno su uspjeli da ovladaju advokaturom, ja i dalje tvrdim, oba nazovi rukovodstva su pod direktnim uticajem nevladinih organizacija, bez obzira što jedno rukovodstvo želi sebe da predstavi lojalno izvršnoj vlasti, ali to prosto nije tako. Ako se vratimo malo unazad u istoriju, vidjet ćemo da su oni bili lojalni i kada je sprovođena reforma pravosuđa, čuvena 2011. godine, sada ponovo pokušavaju, samo malo u izmenjenom sastavu, obzirom da su ljudi koji protiv sebe imaju pravosnažne izvršne presude kojima im je zabranjeno da obavljaju bilo kakvu službenu radnju, negdje sklonili sa scene, jer prosto nije više uputno da toliko kompromitovani predstavljaju advokaturu, pa su opet jednom kombinatorikom, nezakonitom, nestatutarnom, izbacili neke druge ljude na površinu i da budu frontmeni i da na neki način i dalje sprovode, da kažem, politiku trgovine. Ali pozadina priča je ostala ista. Ista, ista. Mi trgujemo interesima advokature, a indirektno interesima građana. Sve ćemo da popustimo, sve ćemo da propustimo ako mi ostanemo ta takozvana advokatska lista. Isto i u pravosuđu. Isto i u pravosuđu. Nemojmo da se zavaravamo. Mi pričamo o nekim političkim uticajima. U pravosuđu najveći uticaj ima ta takozvana pravosudna elita. Dobro. A ne politički uticaj. Ta takozvana pravosudna elita ostaje nepromenjena i ona je ta koja, da tako kažem, vedri i oblači u pravosuđu, da pojednostavim, našim građanima. Politički uticaj u odnosu na uticaj pravosudne elite je nesrazmerno manje. Pa ko je pravosudna elita danas? Pa pravosudna elita, imali smo, evo, juče smo imali, da kažem, istup, neke moje kolege tu organizaciju nazivaju parastruktura, ja neću biti toliko slobodan da je nazovem parastruktura, oni sami sebe nazivaju strukovnim udruženjem tužilaca i jedan od, da kažem, predstavnika te organizacije traži da se Državno veće tužilaca, koje predstavlja najviše javnotužilačko telo, koje bira ko će da bude tužilac, koje bira ko će da napreduje, koje, da kažem, kreira politiku tužilačke organizacije, da u njega uđu predstavnici nevladinih organizacija umjesto predstavnika izvršne vlasti. Znači, to je za mene nešto što je ne samo neshvatljivo, što je... Ja ne znam koju reč da upotrebim. Pazite, vi tražite da iz
da iz državnog veća tužilaca izađe neko ko svoj legitimitet vuče iz nesporne volje građana. Pod plaštom navodno nezavisnog pravosuđa. A da umesto njih uvedete predstavnike civilnog društva. Pa šta želite time? Želite da dobijete nove pokrovitelje, da vi budete ti koji će biti takozvana pravosudna elita, da se vi pitate za sve, da sve ide preko vas, da vi odlučujete ko će da bude, ko neće da bude javni tužilac, da vi odlučujete ko će da napreduje, ko neće, a da se navodno izvršna vlast ne meša ni u što. Da niko ne može da vas kontroliše, da imate tu jednu, napravite jednu, da je tako nazovem, ekipicu koja će da bude sačinjena od te mini pravosudne elite koja predstavlja manjinu u pravosuđu, to moram da vam kažem, jer i dalje stojim iza toga, da veliki broj mojih kolega i u sudu i u tužilaštvu jesu ljudi koji znaju da rade svoj posao, čestiti, pošteni i savjesni. Da li su najbolji od njih, na najboljim, da kažem, najodgovornijim mestima u pravosuđu i tužilačkoj organizaciji? Ne mogu da tvrdim. Dobro. Negde jesu, negde nisu, negde nisu, ali govorim o ovoj intenciji koja je tekako opasna. Pazite, pod plaštom i pod plaštom nezavisnosti pravosuđa traži se da se umesto predstavnika građana uvede u državno veće tužilaca, da se uvedu predstavnici nevladinih organizacija. Koristim priliku da apelujem, bez obzira što sam prethodno kritikovao, da kažem, poverenje građana, u naše pravosuđe, koristim priliku da apelujem na predstavnike pravosuđa i na ministarku pravosuđa i na predsjednika Visokog saveta sudstva da izdrže, da ne popuste i ne dozvole. Ne dozvole bilo kakve ustavne promene, bilo kakve provedne u okviru pravosudnog sistema koje će za posljedicu imati, upravo to da građani, pazite, i u državnom veću tužilaca i u Visokom savetu sudstva sede po položaju ministar pravde, predsjednik odbora za pravosuđe, predstavnik profesure, predstavnik advokata. Nažalost, jedino je naš predstavnik poništen pravnosnažnom sudskom odlukom, nažalost, ali to je naša sramota. Ali o tome neću ovaj put opterećivati naše gledaoce. Znači, apelujem na njih da izdrže. Pazite, ja mislim da li u bilo kojoj zemlji, pravosuđem upravljaju predstavnici civilnog društva koji su u direktnoj ili indirektnoj vezi sa nekim, da kažem, centrima moći. Da li su to tekovine uopšte evropske civilizacije? Da li je tako u Francuskoj? Da li je tako u Engleskoj? Da li je? Nije. Pa sigurno nije. Da, opet ste pionir. Sada ovo je priča za 2018. godinu. Pa ja da vam kažem... Ali ja verujem da ćete se izboriti, da ćete uspjeti da... Ja prosto sam realan. Ono što ne valja, ja kažem. Ne valja. Ali u ovoj situaciji, ukazujem da... Advokatura je apsolutno protiv, apsolutno. To što tamo se na nekoj konferenciji neke nevladine organizacije pojave dva nazovi predstavnika advokatura, ni jedan ni drugi nisu legitimni predstavnici advokature više, pa onda jedan kaže, evo, bojica smo tu, pa da znate da imate nepodeljenu podršku advokature. Ne, nemate nepodeljenu podršku advokature, evo ja vam kažem, da advokatura neće prihvatiti nikada da državnim većem tužilaca borit će se onoliko koliko bude mogla i ovako razjedinjena, razdvojena, usitnjena i tako dalje, a upravo jeste razjedinjena, razdvojena i usitnjena upravo zato što su to napravili, da kažem, pojedinci koji su pod direktnim uticajem nevladinih organizacija, da ne bi mogla da se protivi ovakvim nus pojavama. Advokatura ovakva kakva jeste će dati svoj glas i neće onoliko koliko bude mogla, protivit će se da se ovakve anomalije ne uvedu u naš pravni sistem. Gospodine Simiću, kratko da uključimo gledalca koji čeka već dugo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Čula sam malo kada ste pričali o prinudnoj naplati izvršiteljima, pa me interesuje da li postoje izvršitelji koji mogu nešto da naplate od države. Ja imam izvršeno sudsko rješenje 9,5 godina za PIK Zemun. Oni meni duguju 350.000 evra. Kada ću to da naplatim?
Dobro, hvala vam što ste se javili. Kome da se žalim? Dobro, hvala što ste se javili. Hvala na pitanju. E, to je ta anomalija. Pazite, država je uvek privilegovani dužnik. Evo, ja sad pitam te predstavnike javnog tužilaštva, pošto se toliko brinu o pravnoj državi, kako je moguće da ni jedno javno tužilaštvo neće da stavi klauzulu pravnosnažnosti na rešenje o troškovima kada se obustavi postupak protiv nekog okrivljenog? Taj okrivljeni je imao neke troškove, ima pravo da ih naplati. Pa oni kažu, ne, mi ne stavljamo. Šta znači mi ne stavljamo? Pazite, aksiom je da se na svako rešenje, na svaku sudsku odluku stavlja klauzula pravnosnažnosti. Evo, ja pitam sad, kako je moguće sve te silne pravobranitelje, branitelje nezavisnosti pravosuđa, misle li oni o građanima? Misle li oni o građanima? Ili je, da kažem, nezavisnost pravosuđa jedna floskula koja se i dalje zloupotrebljava, kao što se 90-ih zloupotrebljavalo jedan termin, pa se, ne znam, nakon toga zloupotrebljavao drugi, sad imamo ponovo. Misle li oni o građanima? Kako je moguće da se ne stavlja klauzula pravnosnažnosti na rešenje o troškovima? Šta to znači? To je samovolja. To je samovolja na štetu građana. Je li građanin oslobođen? Jeste. Je li imao troškove? Jeste. Je li ima pravo da sprovede prinudnu naplatu? Kao što parking servis ima pravo da sprovede prinudnu naplatu protiv građana, isto tako i građani imaju pravo da sprovedu prinudnu naplatu protiv javnog tužilaštva i protiv suda. Kako je moguće da prekršajni sud odbija da stavlja klauzule pravnosnažnosti po više mjeseci na oslobađajuće presude? Da bi se opet izbjegla prinudna naplata u slučaju oslobađajućih presuda. Znači, princip mora da bude isti. Nema privilegovanih poverilaca, nema privilegovanih dužnika. Nema. Šta znači to? Znači, ja sam taj koji odlučuje, ja sam taj u čijoj poziciji je moć da ti stavim pečat i ja neću da ti ga stavim. Ja to ne stavljam. Stav. Šta znači stav? Šta znači stav? Stav je mog tužilaštva da ti ne dam ovaj, kako se zove, klauzul. Ma nemojte mi reći. Dobro, vrlo, vrlo oštro kritikujete sve ono što mislite da nije ispravno i tako ste radili od kad ste počeli da medijski nastupate. Pa me iz toga se nekako nameće pitanje kako se vama iz ugla jednog uglednog advokata čini medijska slika danas u Srbiji? Evo, na našoj televiziji zaista ste imali prilike da kažete i da kritikujete neke društvene pojave koje i jesu vezane za advokaturu i nisu vezane za advokaturu, ali generalno slika. Generalno. Isto kao i pre 6-7 godina. Šta to znači? Isto. Ne vidim da je danas medijska slika na bilo koji način drugačija nego niti bolja, niti gora, nego što je to bilo 2011. 10. 9. 8. 7. 6. 5. i tako dalje, sve do 5. oktobra u nas. Dobro. Tako da mislim da je tu negdje, da kažem, da je medijska slika otprilike uravnotežena u posljednjih 16-17 godina. Primetili ste da ja, da kažem, pravim jednu podelu u odnosu na 5. oktobar 2000. do tada i od tada, jer realno tada jeste došlo do, da kažem, do jedne revolucije koja je potpuno promenila, da kažem, i ustavno-pravni, koja je počela da menja, slobodno sam da kažem, i da ga razjeda, ustavno-pravni sistem i sistem vrednosti jedne države. Ne kažem da je do tada sve bilo dobro i da do tada to nije počelo da na neki način da se rastvara ili da se rastače, ali ako me pitate za medijsku sliku, mislim da ona danas ništa nije drugačija u odnosu na period od pre 6, 7, 8, 9, 10 godina u nas. Možemo li da napravimo jednu paralelu između novinara i advokata? Pa možemo, mislim da možemo. Vrlo logično pitanje. Srodno je, da, srodno je. Izvolite, hajde da napravimo paralelu. Po čemu je srodno? Pa prosto i novinari i advokati se na neki način bave jednim javnim poslom. Novinari više, jer prosto oni obaveštavaju javnost o svim, da kažem, pojavama, bilo da se radi o nekim pozitivnim ili negativnim pojavama, obaveštavaju javnost o nekim nadolazećim stvarima, dok advokati sa druge strane braneći zakonitost, brane javni interes. Jer pazite, svaki advokat koji se dosledno zalaže za zakonitost u postupanju, on brani javni interes. On indirektno brani državu. Znači, jaka država je pravna država. Tako da, u tom smislu vidim paralelu između novinarske profesije, advokatske profesije, ali novinari kao svoj osnovni zadatak imaju to da ukazuju i na neke, da kažem, anomalije, na neke neželjene
stvari, na neke neželjene posledice, negativne posledice nekih društvenih pojava, a sa druge strane advokati su tu da svojim radom štite zakonitost i preduprede neke neželjene posledice. Dobro, dobro poređenje. Imamo neko telefonske veze, imamo kratko, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite. Ovde Suzana iz Beograda. Htela sam da pitam gospodina advokata šta raditi sa ovim, kako se oni nazivaju, te agencije, po meni to su uterivači dugova, zovu po 5-6-10 puta na dan, onda navode neke dugove kako od pre 4-5 godina i non stop im govorimo da ne uznemiravaju i oni non stop i dalje zovu, mislim ne znam kome možemo da se obratimo za to. Prijavite ih za uznemiravanje. Da, pa mi im samo navodimo za uznemiravanje, oni i dalje zovu, navode prijavite ih policiji, prijavite ih svaki put kada vas pozovu, ih prijavite policiji. A znači policiji se to tako prijavite? Tako je, tako je. I te, da kažem, to su takođe, te agencije su vrlo, po meni... Da, vrlo su bezobrazni, oni to drsko odgovaraju. Ne samo što su bezobrazni, ko daje bilo kome pravo da vas zove telefonom kući da vas uznemirava? Zna se kako se vrši korespondencija. Ako neko ima neko potraživanje prema vama, zna se kako može da vas o tome obavesti. Jeste, dužan je da vas obavesti. Upravo o tome smo i prethodno govorili, da ne želimo da dolazimo u situacije da izvršitelji naplaćuju potraživanja od pre 10 godina, od kojih su neka i zastarala, neka i neosnovana. Treba da vas obaveste, ali ne na način kako oni to rade, time što vam indirektno prete, jer građani to doživljavaju kao indirektnu pretnju. Znate, kada vas neko zove telefonom, kada vi odmarate, kada ste u krugu svoje porodice, znači prosto to kod vas izaziva jedan osjećaj nesigurnosti, apsolutne nesigurnosti, i na takav način, ako neko prema vam ima potraživanje, neko vam napiše dopis sa povratnicom, da ćete primiti... Tužiće sudu, a nikad ne sude. Ja sam njima rekao, vi tužite ako mislite da mi nešto dugujemo, ali oni non stop zovu na telefon po 10 puta i... Da, eto, čuli ste savjet. To je baš... Znači, može samo da se obrati, može i policije da se obrati. Ja bi svaki put kada me pozovu, pozvao policiju i prijavio ih za uznemiravanje. Eto. Hvala što ste se javili, Suzana. Hvala što ste se javili. Ovo nije jedinstven primjer, ovo se zaista dešava i to upravo govori u prilog onome o čemu ste vi pričali na početku emisije. Kakav je vaš luk zapravo vlada? Pa besomučno izmeštanje javnih ovlašćenja iz autoriteta javne vlasti, bilo da se radi o pravosudnoj, bilo da se radi o izvršnoj vlasti, za posledicu ima ovakve anomalije. Država je ta koja mora da ima autoritet i ekskluzivitet, a na kraju krajeva i monopol javne vlasti. I monopol javne vlasti. Jer država je ta koja je garant svih građanskih prava i sloboda. Država. Ne nikakve tamo nevladine organizacije, ne nikakvi tamo eksperimentalni projekti. Prema tome, znači, notari, izvršitelji, agencije za naplatu potraživanja, šta je sledeće? Šta očekujete da će biti sledeće? Ja ne znam šta je sledeće, pravo da vam kažem. Nećemo da prognoziramo, ali vidjet ćemo, ja mislim. Znači, ako se ovako nastavi, ali to su, da kažem, procesi koji su krenuli još odavno, ja koristim ovu priliku upravo da se nadoveže na ono što sam prethodno govorio. Jer mi hoćemo da kažemo da mi u svojim redovima nemamo ljude koji su bili autoriteti u svojoj struci, ako treba daj da ih vratimo iz penzije. Daj da vratimo iz penzije ljude koji su stvarno nekada bili autoriteti u pravosuđu, u tužilaštvu. Dajte da razmišljamo o tome. Pa neka oni vrše obuku. Neka oni vrše obuku. Jel treba da nam dođe tamo, ne znam, treba da nam dolazi sudija sa Kavkaza ili sudija iz ovoga, kako se zove, iz nekog tamo poluosnovnog suda iz Severne Karoline i da nas on ovde uči kako treba da radimo svoj posao. Pa to se dešava u svim sferama društva. Pa dokle više to? Jel to znači dokle da ponižavamo sebe i kao društvo i kao dokle? Gospodin Simić, evo još jedno kratko uključenje. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Također. Vesna ovde iz Beograda. Ja bih vašem gostu da postavim pitanje u veze eksproprijacije, to je naknada za eksproprijaciju zemljišta. Dobro. Samo vas nešto slabo čujem, ali se nadam da ću čuti. Radi se o eksproprijaciji gde je korisnik eksproprijacije javno preduzeće Putevi Srbije. I sada oni nude ljudima koji imaju nepokretnosti neadekvatnu ponudu, recimo za građevinsko zemljište, bukvalno ponude cenu poljoprivrednog zemljišta.
i tu se pozivaju na to da je recimo u katastru uknjiženo kao poljoprivredno, iako mi imamo informaciju na primjer o lokaciji da je to građevinsko zemljište. Dobro. Onda to ide na vanparnično suđenje, gde sudija, pošto piše u zakonu da treba da se odredi naknada na osnovu poreza na prenos apsolutnih prava, to jest osnovica za plaćanje tog poreza se računa, oni traže od poreske uprave procenu koliko je susedna parcela prodata, pa mislim može neko i da je pokloni, mislim šta neko ima s time, ako ima dokaz da je građevinsko zemljište, mislim da treba da se plati kao građevinsko. Dobro, Vesna, mogu da vam zamolim da nam se sa takvim pitanjima, jer ovoga puta ne odgovaramo, ne dajemo tako reći pravne savete, javite posle emisije pa ćete dobiti odgovor na vaše pitanje. Može tako? Da, ja vama da se javim. Da, javite se na ovaj isti broj telefona pa ćete dobiti odgovor posle emisije. Ako može da vas dobijem. Važi, hvala. Hvala i vama što ste se javili, zato što nekako želela bih da iskoristim vaše prisustvo. Znam da su građanima preko potrebni pravni savjeti, ali eto, ovoga puta nekako neka emisija prođe bez toga. Vaše mišljenje o jednom velikom događaju, susretu dva predsjednika u Moskvi, mislim na susret predsjednika Republike Srbije i predsjednika Rusije. Velika stvar. Ako je išta pozitivno u našem društvu, jeste i ako izbog čega kao građanin, pa na kraju krajeva i kao intelektualac i advokat mogu biti sretan i ponosan, jeste prijem našeg državnog vrha u jednoj takvoj državi i jednoj takvoj sili u okviru globalnih razmera kao što je Rusija. Svako ko je zlonameran ne može da, ko nije zlonameran, ne može a da ne primeti da smo mi posljednja 2-3 dana bili jedna uvažena država, jedno uvaženo društvo i da smo na neki način barem za ovih nekoliko dana povratili neku vrstu samopoštovanja. Ja sam to pratio onako kroz medije koliko mogu da pratim, ali da kažem imam dovoljno nekog iskustva, neke sposobnosti i percepcije da mogu da shvatim kada vas neko kao državu uvaži na takav način, tako što vaš državni vrh udostoji, primi, ukaže mu poštovanje i sve ostalo što na kraju krajeva i treba da jedna država ukaže drugoj državi, a kada se radi o takvoj globalnoj sili kao što je Rusija, onda ne možemo, a da ne budemo na neki način ne samo zadovoljni, već da budemo i kao građani ponosni, odnosno da negde na neki način podižemo svoje samopoštovanje. Moram da vas pitam, gospodine Simić, obzirom na to da sam zapamtila da ste jednom prilikom rekli da čitate Sputnik svako jutro i da se na taj način informišete, sada u Rusiji pričate vrlo pozitivno. Malo čas ste pomenuli jedan Ameriku i njihovu civilizaciju i pozitivne strane tog društva. Pa da li možda i političar i advokati, pardon, mogu da budu na toj klackalici kao što su mnogi političari danas između Rusije i Amerike? Pa ne. Ja sam samo, ne govorim uopšte, govorim u pogledu toga da kada vas jedna sila, dobro, jasno, naravno. Kada vas jedna sila kao što je Rusija udostoji, ispoštuje vaš državni vrh, što se, da kažem, nije dešavalo skoro. Ja prosto, kao svaki osvešćeni, da kažem građanin, kao svaki osvešćeni intelektualac, ipak na neki način, koliko god me politika ne zanima, pratim na koji način se kreću stvari i u nekoj globalnoj areni, na koji način se, da kažem, i moja država, odnosno društvo kome pripadam, negde kotira u toj globalnoj areni. I ono što sam ja sada izrekao jeste moj lični subjektivni doživljaj da sam kao građanin izuzetno zadovoljan kada vidim kako je državni vrh moje države uvažen i primljen u jednoj takvoj velikoj sili. To apsolutno ne znači da ja sada želim da kažem da se opredeljujem, ne znam, trebamo biti bliži. Ne. Pri čemu se naš državni vrh ponašao vrlo dostojanstveno. Nije se ponašao snishodljivo, ponašao se vrlo dostojanstveno i to je također nešto što, da kažem, čitavom događaju daje jednu posebnu dimenziju. Nismo se ponašali snishodljivo kao što smo imali priliku da slušamo raznorazne izvinjenja raznoraznih nekih tamo naših prethodnih predstavnika vlasti koji su išli okolo po svim zemljama i izvinjavali se kome god su stigli i kome treba i kome ne treba. Ne, našem državnom vrhu je ukazano poštovanje, naš državni vrh se ponašao vrlo dostojanstveno i to je, da kažem, moj subjektivni doživljaj.
doživljaj koji ja mogu da iznesem. Naravno da kao društvo moramo levitirati ka obema civilizacijama. Ja ne mogu da kažem da u američkoj civilizaciji ništa ne valja. To bi bilo prvo licemerno. Apsolutno. Možda mi je na neki način bliži taj istočnjački sistem obrazovanja. To mogu da kažem. Da mi je bliži taj istočnjački sistem obrazovanja. Da mi je bliži način kako je organizovano i školstvo i obrazovanje u Rusiji. Mislim da naše podneblje, da naše društvo treba da teži tome zato što dok smo, da kažem, lavitirali takvom načinu obrazovanja proizvodili smo najbolje kadrove koji su bili najtraženiji. Mislim da ove eksperimentalne pojave nisu dobre za naše društvo. Međutim, sa druge strane, moramo biti svesni da je zapadna civilizacija, pa i Amerika. Amerika je napravila veliku revoluciju u 20. veku. Druga stvar, prosto Amerika ima jedan izuzetan pravni sistem, ima ozbiljna dostignuća, tako da ni na koji način ne bih želeo da budem protumačen, da sam ja, ne znam, da levitiram ka istočnjačkoj civilizaciji u odnosu na zapadnu civilizaciju, pogotovo što, da kažem, ako uzmemo za primjer jednu Švajcarsku koja je prosto dosadna država, ali jeste, ali da vam kažem, ali takvi prosto posle svega što se nama dešavalo i što nam se dešava, ja mislim da mi treba da težimo tome da postanemo dosadna država. Da nema, da se ne... Vratit ću se ponovo na početak našeg razgovora. Mi non stop govorimo o nasilju u porodici, a niko ne govori o tome koliko je policajaca stradalo. Atak na policajca je atak na državu. Tako je. Atak, to je najstrašnija stvar koja, pored terorizma, koja može da se desi jednom društvu. Mi kao društvo prosto moramo da radimo na tome da štitimo imaoce javnih ovlašćenja. Naravno da ih ne postičemo sa druge strane da budu nekontrolisani i da se vrše bilo kakve zloupotrebe. Naravno. Znači, i to je nešto na čemu ovo društvo treba da radi. Tako da... Htjela sam da konstatujem, pa ste otišli na drugu temu, da vi, gospodine Simiću, kao i naš predsjednik Republike na dve stolice, i Rusija i Amerika, potpuno ste dali jedno onako opšte objašnjenje. Pa to je jedino što je ispravno, jedino što je racionalno, jedino što je zdravo i jedino što uopšte može biti princip na kraju krajeva spoljne politike, da se tako izrazim. Da. Ajde da se za kraj našeg razgovora dotaknemo i kraja Haškog tribunala, obzirom na to da ste u ovoj emisiji također komentarisali dešavanja u vezi sa generalom Ratkom Mladićem. Pa kako da vam kažem, Haški tribunal je jedna tužna stranica, da je tako nazovem, u istoriji pravosudnog sistema, globalnog pravosudnog sistema. Znači, Haški tribunal je također jedan eksperiment, jedan ad hoc sud koji ne samo da nije opravdao svoje očekivanja, već je suprotno tome produbio sukobe na Balkanu. Ne samo da nije doprineo ono što je kao bio navodno njegov proklamovani cilj, što samo govori u prilog tvrdnji da sve te proklamovani pamfleti tih takozvanih nevladinih organizacija civilnog društva jesu u stvari prazne priče koje su sračunate isključivo ka tome da se vrši indoktrinacija, odnosno manipulacija ljudima. Taj Haški tribunal, njegovi rezultati su porazni. Ako uzmete apsolutnu nesrazmeru strana u sukobu, u pogledu okrivljenih i osuđenih sa jedne strane i okrivljenih i osuđenih sa druge strane. Ako uzmete situaciju da je u tom sudu umro predsjednik jedne države koji je nesporno istorijska ličnost, ako uzmete činjenicu da se jednom generalu vojske jedne države najdrastičnije krše ljudska prava, ne dozvoljava mu se da ima pravo na medicinsku zaštitu, a da je pritom taj isti general svojevremeno vrlo aktivno učestvovao u zaštiti života, zaštiti života stranih vojnika i dao svoj nemerljiv doprinos da se zaštite njihovi životi, da se vrate u svoje države, iako su, da kažem, oni učestvovali i vojno učestvovali u napadu na tada jednu državu, onda prosto sve ostalo. Kada pojednostavimo sve te stvari, shvatit ćemo da Haški tribunal kao vrhunac eksperimenta, Haški tribunal jeste vrhunac eksperimenta na prostorima bivše Jugoslavije,
koji, da kažem, ovih dana odlazi u istoriju. O njemu će istorija reći svoje i svakako će na svim, da kažem, priznatijim i značajnijim visokoškolskim ustanovama u svetu biti izučavan kao jedna anomalija, kao jedan defekt, kao jedan delikt prema pravnom saobraćaju, pravosudnom sistemu. Kada pri tome dodam da smo mi kao društvo i kao država apsolutno sarađivali i predali sva vojna dokumenta, tom tribunalu, a rezultat je ovakav kakav jeste, onda prosto mislim da je nesuvisno davati bilo kakve dalje komentare. Mislim da je Haški tribunal samo sebi sve rekao. Šta očekujete od 2018. godine, gospodine Simiću? To je pitanje za kraj. U kom smislu? U smislu moje struke, u smislu društveno-političkih odnosa, u smislu... U smislu stanja u advokaturi. Hoće li se tu nešto poboljšati? Ja mislim da je tu negde onako najveći problem. Pa da vam kažem, stanje advokaturi predstavlja jedan mikroproces. Mikroproces koji se polako preliva i na sve sfere našega društva. Advokatura, kao što sam rekao, je obezglavljena, razjedinjena, unižena kao profesija. Tome su doprineli ljudi koji su nasilno sebe uz pomoć nevladinih organizacija, delom državne administracije sebe proglasili u predstavnike, ali pazite, advokatura kao nezavisna profesija, ona sama bira svoje predstavnike. Samo sud je taj koji može da reši spor ukoliko postoji. Jasno. Tako da, kako će se situacija u tom smeru razvijati, vidjet ćemo. Lično bih voleo da advokatura sebi vrati dostojanstvo, da advokatura prevaziđe tu razjedinjenost i da postane adekvatan činilac u našem društvu. Ali kada kažem adekvatan činilac, da ona neće sprovoditi tuđe interese tako što će predstavnici trgovati interesima i advokature i posredno interesima građana kako bi za sebe pribavili određenu korist, da je tako nazovem, a za uzvrat, upravo kao što sam i naveo, postupali tako što će vršiti ustupke tamo gde ustupci ne smiju da se vrše. Želim sve najbolje, gospodine Simiću, u daljem radu, kako na privatnom, tako i na poslovnom planu, i ja bih voljela da se na našoj sceni pojave još neki ljudi poput vas koji neće imati problem da javno iznesu i kritikuju neke pojave koje nisu možda za opšte dobro. I hvala vam što ste u prethodnoj godini bili deo naše emisije. Ja se nadam da ćete biti i u 2018. godini redovan gost na našoj Balkan televiziji. Hvala i vama. Koristim priliku da se zahvalim vašoj televiziji, da se zahvalim vama, da se zahvalim i vašim prethodnicima i gospodinu Ratku Femiću. Nema naslednika, samo da vam kažem. Gospodinu Ratku Femiću i gospodinu Neši, sa kojima sam uvek vodio, da kažem, vrlo, vrlo, vrlo intenzivne i inspirativne razgovore, i svakako i u 2018. nadam se da ćemo nastaviti da se na adekvatan način bavimo svim društvenim, socijalnim, ekonomskim, pravosudnim, pa na kraju krajeva i nekim možda malo ležernijim temama. Hvala vam najdeše. Hvala vam.